svako selo ima neku svoju manifestaciju, a Miloševac je počeo sa gulašijadom, je li tako? Kada, jeste. Kada ste počeli sa ovom manifestacijom? Počeli smo od prošle godine, ovo nam je druga manifestacija po redu. Sada imamo 28 grupa i sve su iz opštine Velika Plana. S obzirom da se održava tek drugu godinu za redom, dosta je to veliki broj učesnika, da li planirate da se narednih godina to održava? Da, održava će se narednih godina, prvog vikenda u oktobru. A koji je organizator? Verovatno savet mesne zajednice Miločevac, mesna zajednica, ali koji još? Ja sam ispred KUD-a Miloševac, a takođe i učestvuje i mesna zajednica Miloševac sa savetom. Lokalna samouprava opštine Velike Plane podržava ovakve manifestacije, verovatno i ovo. Tako je, i turistička organizacija iz Velike Plane takođe nas podržava u svemu ovome. Ovde je bio i deo nekog kulturno-zabavnog programa, vidimo da ima puno ljudi, nedelja je. Da li se meštani raduju ovakvim događanjima? Da, verujem da je tako, raduju se. Imamo i naše hraniteljice, folklor, ritmiku. To znači da je povod da se nastavi sa ovom manifestacijom? Jeste, nastavit ćemo sa ovom manifestacijom. Vi baš ne propuštate ove manifestacije kada se priprema hrana? Pa, mahom sve do jednu manifestaciju pratimo i tu smo, da kažem, jak štand. Znači, ekipa mnogo jaka. Dobro, a kako vam ide sa kuvanjem? U čemu ste najbolji? Pa, moja žena je kuvarica, pa ja sam od nje naučio i tako da poznam neke... A šta ste najbolje naučili da spremate? Sve, kačamak, od kačamaka do gulaša, do pečenja, sve. Gulaš je dosta zahtevan, treba malo duže da se sprema, malo pa, je skuplji, jeste, pa nije za svaki dan. Ali baš, da li vredi pripremiti ga? Vredi, vredi. To je baš za gurmane prava stvar, pošto je na radnju. Kako vi to spremate, od kog mesa? Pa ovo je sada konkretno junetina i svinjetina. A i od divljači, ako je... Volimo i divljač da stavljamo, sada konkretno ovo je takmičarski gulaš, pa... Ja, svako ima neki svoj način pripreme? Pa ima, mi imamo ustaljeno to, znači uvek smo pri vrhu, u takmičarskom vrhu na svim manifestacijama, tako da to radimo uobičajeno. Znači vi volite da se takmičite? Volimo. Pehari su već pripremljeni? Ima, znači, sve, ima sve, imamo i dosta pehara koje smo osvajali i sve. Imamo i standove i sve, znači to sve ide sa nama. Na svakome skupu. Svaka čast. Hoće i flašu. Mi smo popili samo jednu flašu od jutros. Samo jednu? Samo jednu, tu je pri kraju. Dobar početak. Da, da, da. Dobar početak. Imamo još jednu. Olično, neki na zdravlje. Hvala Bogu. Priprema se gulaš. Mora to malo duže da traje, pa da li je potrebno da se smenjujete to, da bi se to pripazilo da ne zagori? Asistencija je jako bitna, to je istina. Pomoć je sve kad se priprema. Konstantna pažnja, konstantno loženje, mešanje naravno. Zašto je ko zadužen? Pa smenjujemo se, dodavanje sastojaka, loženje vatre, mešanje. Asistent, u principu kuvanje gulaša nije... A ko je glavni da kaže, e to tako treba, toliko ćemo toga i toga da stavimo? Školovani kuvar. Tako? Hvala, hvala. Danas za pripremu jela postoji raznovrsno posuđe. Pa ono, posuda uključiš u struju i to začas sve stigne. Ovde se primenjuju kotlići, to ne može baš u svakodnevnoj praksi, osim tako za neke posebne skupo, ali skupo, da, da. Kao stručnjak sa vašeg aspekta, imali razlike? U čemu jako, se kula? Velike razlike, bit ću iskren, najbolje kad se sprema na zemljanim posudama, kotlić je sledeća najbolja stvar. Tako da definitivno nešto što se pripremi na ovaj način, na otvorenoj vatri, nikad ne može da se meri nešto što je spremljeno u samoj kući na ringli, na primjer. Sa ovim, tačno sad u čemu je razlika, ne znam, možda je što kao u samoj posledi, što kao sve što se kuva, treba kuvati sa ljubavlju posvećeno i to sve. Tako da moguće da je to u stvari taj tajni sastojak koji doprinosi kvalitetu. A da li je možda razlika i u dužini pripremanja? Postoje neka jela koja ne mogu da se spremi baš za pola sata. Da, to je ne mogu da se spremi. Gulaš ne bi bio isti. Pola sata i tri sata koliko je.
velika, velika je razlika da gulaš se najmanje sprema 3 sata, to je istina. Ovo, ako se radi pravi gulaš, naravno pravi gulaš je sa junetinom. Naravno, more to ulazire, promiješaj malo. Ovo, sve to ima svoje. A šta da radi ljudi koji nemaju vremena, žene koje su zaposlene, pa moraju brzo nešto da spreme, a opet da bi se napravio ručak da ne budu sandvič ili i slično. Biću iskren, ovo, možda je tu najbolji catering koji je danas u porastu, bar zbog toga brzo se živi. Većina ljudi ne more da posveti nekoliko sati dnevno vremena da bi spremila nešto što može da jede, pogotovo nešto čemu treba da se posveti vreme, tako da catering službe su tu definitivno najbolje, restorani koji se bave time. Ali uvek može nešto da se iskombinuje ovaj makar. Ili da se praktikuje bar vikendom, je li tako? Da, vikendom, da. Neko druženje, naravno, malo muzike, malo dobre volje, to je sve što treba. Stalno se priča da je ishrana važna, posebno za deco, posebno u fazi rasta, razvoja i tako dalje. Međutim, neko obraća, neko ne obraća pažnju, ali nekako sada su ljudi počeli da obraćaju pažnju pa se plaše tih prskanih stvari, voća, povrća. Nažalost, toga isto sve više ima. Da citiram jednog poznatog sociologa, čiji sam nažalost time zaboravio, čovjek je rekao: budućnost pripada onima koji budu mogli da proizvedu sami za sebe. Vera u kojoj živimo je takva da, nažalost, sve se proizvodi jako brzo, potrošačko društvo je takođe veliko, sve na pesticidima, nešto što je domaće, što je čovjek sam odgajao u svojoj bašti, uvek najbolji mogući izbor. Što se dece tiče, naravno, neka izbalansirana ishrana od starta je jako bitna i za razvoj, telesni, što se tiče zdravlja takođe, tako da, ne greše ljudi koji posvećuju tome pažnju danas definitivno. Ova manifestacija i slične manifestacije predstavljaju više zabavu, ali da, više, da li je to prilika da se pokaže kako treba pripremati hranu, jer naravno, hrana je pre svega potreba. Naravno da jeste. Svaki tim, to je istina, svaki tim bukvalno ima drugačiju recepturu za isto jelo. I na kraju su nijanse te koje odlučuju pobednike ili koje u sferi odlučuju sve na kraju do ukusa i samih sudija, ali... Ukusima ne vredi raspraviti, ali ponekad i vredi. To je istina. Bukvalno je što kaže, brdo na koje se more popeti sa više pravaca, tako da, sve do samog izbora i ukusa, kako da kažem, a da ne zvuči glupo, i sudija i ljudi koji probaju, što kaže, nešto što odgovara meni, možda ne odgovara nekome. Ali da, ima više načina da se spremi jedno isto jelo, tako da je ono... Hvala na tim savetima, jer savet je dobro dođe. Savet je uvijek dobrodošao zato što dve glave misle bolje nego jedna. A posebno kada se neko baš time bavi. Da. I kada je stručan. Da, ipak nećemo da pitamo kuvara kako se gradi zgrada, a nećemo da pitamo graditelja kako se računa. E, voliš ti da kuvaš? Pa ja smatram da je to jedna sposobnost koju svako mora da zna, zato što... Nikad ne zna u kojoj situaciji će da se nađe. Šta će da radi čovjek ako završi sam? Ali može da predstavlja i zadovoljstvo. Pa bez zadovoljstva se ne treba ničim baviti. Jer, što kaže Mladen, ljubav nekad odlučuje kako će... Znači i kuvati srcem, ili tako? Da. Ipak ima razlike između fabričkog i rukotvorenog. Hvala puno. Ova ekipa je neka družina, pa ovde su ljudi i da se druže. Osim pripremanja hrane, prvenstveno to većina kaže da bi se družili. A koja je ovo družina? Družina je Priština družina. To smo drugari se skupili, njegovi stari. Nažalost, on je preminuo, a mi smo nastavili to druženje. Vama pripremanje hrane i učestvovanje na ovakvim manifestacijama je bio razlog da se okupite. Jeste. Da napravite neku ekipu. Tačno. To je njegova ekipa ostala i mi smo nastavili tu ekipu sa družinom. Ovde pravite gulaš i učestvujete i kada se priprema neka druga hrana. I neka druga hrana. Idemo na drugi manifestacije. Da, idemo na posiljadu sledeći vikend u Bresi, u Gariju stvari, u Plani. Tako da i tamo će se vidimo. Hvala puno. Dokle si stiglo? Da. Upola. Šta to znači? To znači još jedno 2 sata? Pa tako. Najmanje 2 sata da se ukrčka dok to dobije boju, gustinu.
aromu ukusa i tako to. Pa mnogo dugo treba da se pripremi gulaš. Pa, hoćete treba da bude, ja. Se ima i vremena za takvu vrstu hrane. To je jelo koje se sprema na tenane i sa voljom. Nije to na brzinu, samo ovako. Praktikujete vi da kući pripremite, da. Kada se okupi neko društvo, prijatelji, za neke možda goste? Volim da kuvam. Znači, pogotovo ta neka jela tradicionalna. Riblje čorbe, gulaši i tako te stvari. A kad ne kuvate u kotliću, šta koristite od posuđa? Koju vrstu posuđa? Pa, kući imam neku grnčariju, nešto zemljano, jedan lonac. I tu volim da kuvam i pasulj i gulaš, pošteno. A one moderne posude što samo uključuju struju i spremi? Pa, to je moderno. Za ove, nove, za ove nove domaćice. Brze ove domaćice. Nisam probao, pošteno. I ne može da ima taj ukus nikad. I ovo što kuvamo na plin, nije to to. Treba drva, treba dim, treba sve to. Da se oseti priroda, ali ne može uvek. Hvala puno. Hvala i vama. Da čujemo šta vi to jedete. Šta jedete? Gibanice. Jel voliš ti da jedeš gibanice? A šta još voliš? E, tako. To su moji unučići, a ovo je... Ne, ne, znamo ne. Ne, ne, e. To šta vi volite da jedete kada se pripremi? Ovde su vas nudili svi mi svači, vi ste izabrali gibanice, dobra gibanice. Šta voliš? Ćole, ti? Pizzu. Pizzu. Ti voliš pizzu. A osim toga? Malo meso, malo sve, ha? Jel voliš gulaš? Aha. Ali voliš gulaš, evo ovde se sprema gulaš. Aha. I voli i pasulj. Ali imaš ti nešto omiljeno što voliš da jedeš? Kaži, Gina, šta voliš? Jeli. Gina, kaži šta voliš? Gibanica. A ti šta najviše voliš? Gibanica. Ovde su uglavnom ekipna takmičenja, a vi ste neka ekipa otpisani. Što otpisani? Ko ste otpisani? Naša grupa tako je dala neki naziv, da budemo... Zapraši. Da se tako zovemo otpisani. Sad, da li smo otpisani, da li nismo, mi smo takvi kakvi jesmo. To naša... Znate vi da spremite gulaš? Jeste, mi spremamo. To je manifestacija druga godina već koja se održava u našem selu. Imamo gulaš, imamo roštilja, imamo pečeno jagnje i to, znači što se tiče toga, imamo neke naše goste pozvane koji su sa strane došli. I to... A što jagnje, a ne prase? Pa, više gurmanski jagnje da bude, nego prase. Da. I roštilj. I roštilj, to je malo ovako za mez, za ono, da se mezne i tako. Za naše drugare, tu da niđe, prođe, dođe i tako. Pa koliko dugo treba da se peče ovo jagnje? Neće za tri sata? Pa mi smo to stavili negde oko pola osam, smo stavili sada oko pola jedan, jedan to treba da dignemo. I ja mislim da oko jedan, pola dva već gosti naši neki stižu tu koji će da budu... A kako se vama dopada ova manifestacija, Miloš? Sve je lepo kad se održi nešto u svoje selo i to znači... Samo naravno, da ne padne kiša, neće vam? Neće, hvala Bogu, ja se nadam da neće kiša da padne, znači... Biće lijepo, ja se nadam, eto, znači malo te igre, folkloru, deca i to sve, znači što onda su... Onda mora da se okupiti iduće godine, svake da godine, bi se to nastavilo. Zdravlje, Bože zdravlje, svake godine, eto, nadamo se da će da bude i to sve. Tokom ovog vikenda i u etno selu manifestacija, a evo ovde i u Miloševcu organizovali su se i drugu godinu za redom organizuju Golašijadu. Koliko su ove manifestacije važne za turizam, jer mi smo pre svega kao Srbija prepoznatljivi po gostoprimstvu i po nekoj našoj tradicionalnoj hrani. Jeste, evo, juče smo prvi put pomogli etno selu i cijelu tu organizaciju i već mislim da smo napravili iskorak u organizaciji manifestacije Dani šljive i rakije. Trudit ćemo se naravno da u budućnosti ona bude još posećenija i još bogatija što se tiče izlagača i štandova. A evo ovo je već druga manifestacija Golašijada u Miloševcu i mislim da evo već, već iz drugog puta smo uspjeli onome što želimo, a to je da se ovde okupi veliki broj ekipa, da građani izađu, da se posluže, da bude jedno lepo takmičenje, a prvenstveno jedno lepo druženje. Ovde ima preko 28 ekipa koje se takmiče u pripremi gulaša, a nadamo se da će u budućnosti biti još više takmičara.
sama turistička organizacija pomaže sve manifestacije, pa tako i ovu manifestaciju. U ovom slučaju smo suorganizatori manifestacije, a tu smo bukvalno da pomognemo da manifestacija bude što bolje tehnički organizovana, da pomognemo da što veći broj učesnika budu ovde i jednostavno radimo na promociji svake manifestacije. Sve manifestacije, ne samo Gulašijade, već i druge manifestacije, od sada će biti itekako ispraćene i potrudit ćemo se maksimalno što je sa naše strane da manifestaciju poseti veći broj ljudi. Kada se nešto dešava na području opštine Velika Plana, podrazumeva se da su tu i naše komšije. Jel učestvujete vi po ovakvim manifestacijama? Tako je, učestvujemo na svim manifestacijama, ne samo kad su u pitanju naše komšije na celoj teritoriji Srbije. Inače, ovo je udruženje Bašin Cerjak, to je najmanje selo u opštini Smederevska Palanka, i mi organizujemo te Gulašijade, družimo se. Upoznali smo ovde dosta prijatelja koji će iduće godine doći i kod nas. Jako je važno kada se pojavi neka ekipa negdje, jer vi istovremeno predstavljate Bašin. Eto, neko ko će doći ovde sa strane čuće za Bašin, je li tako? Pa tako je, tako je. Ja sam čak ovde obišao sve ekipe. Mi smo skoro najdalje ekipa ovde od Miloševca. Tako da drago nam je što smo tu. Nadamo se da će iduće godine da dođe i oni kod nas, i upoznali smo tu dosta komšija, finih ekipa koje će da nas posete. Šta vi u Bašinu organizujete? Pa istu Gulašijadu, već dve godine, iduće godine će bude treća, tako da gledamo da to se omasovi. Malo je selo, to je veliki događaj za jedno malo selo. Ali je važno da tako nešto postoji. Tako je, tako je. Bilo kakva manifestacija, mi smo imali slikarsku koloniju isto, tako da bilo šta se organizuje u seoskim sredinama, nažalost sela nam odumiru, da se bar vrate ljudi na taj jedan dan, da dođu sa strane i da pomognu kod organizacije, tako da se eto skupimo, da se vidimo. Mislim da je to dobro za male sredine. Ali ta slikarska kolonija je upravo dokazala koliko po nekoj manifestaciji mogu sela da budu prepoznatljiva. Ona je zaista bila poznata i to je promovisalo ne samo baš, da je promovisalo celu opštinu. Jeste, jeste, tako je. Kažem, bilo kakva, pogotovo te kulturne manifestacije, ovo je više druženje, ovo je više vašar. Ali je to potrebno ljudima? Jeste, naravno, to je potrebno ljudima da se druže, da nam ne odumre selo. Vole ljudi te manifestacije, vašare, da se vratimo korenima. Pa iz Velikog Orašja, Orašani. Prošlogodišnji pobednici Gulašijade. Na prvoj manifestaciji, pa pobednici, a ove godine šta se čeka? Branimo titulu. Branite titulu. Pa spremate dobar gulaš? Pa trebalo bi. Ne, to će žiri da kaže. Dobro, a koje meso koristite? Pa mešano. Mešano? To je tajna. Dobro, a koliko ima iskustva u pripremanju gulaša? U dugogodišnje, evo ga glavni majstor koji se pleđe ovdje izdao. Dugo spremamo gulaš. Svaka čast, puno sreće, možda oni zatreba. Hvala, hvala. Klub Hraniteljica neizbježno prisutan na ovoj manifestaciji, imaju ovde štand, ali ovde vidimo jako veliki kazan u kome se priprema gulaš. Pa koliko će to biti hrane? Pa ja mislim oko stotinak za ljudstvo, to posle delimo ljudstvo. To je znači za posetnje? Da, za selo, za meštane, za goste sa strane. Kad prođe komisija samo. Vi ste tu da pomognete ovom klubu Hraniteljica? Da, pa ja sam hranitelj. I vi ste hranitelj? Da. Koliko godina već? Već sam 8 godine hranitelj. Dva sam već od nego, sad imam dva mali u hraniteljsku porodicu. Je to tradicija u vašoj porodici? Jeste. I majka i Čale mi bili, pokojni Čale isto bio hranitelj i hraniteljica majka mi. I ja i žena smo nastavili posle tu tradiciju. I šta biste vi preporučili drugim ljudima koji, kada već sada pričamo na ovakvoj manifestaciji o hrani, pa uvijek se razmišljaju, a kako prihraniti tu decu? Da li je to zaista problem? Pa nije problem, znači ima tu mnogo human, to više iz humanosti se radi ovde kod nas u selu. Svako drugo domaćinstvo je hranitelj i hraniteljica ovde u Milošu. A da li je istina i to što ljudi kažu, pa kad ima za troje, ima i za petoro? To jeste, ima i za desetoro, to je tačno. Tu nema laža, to je baš tako.
Hvala vam puno u nadi da će, što se tiče i hraniteljstva, ostali slediti primjer Miloševca. Hvala. Ja pevam pesmicu, pa mama rekao da pevam pesmicu. Vigel, vigel jaja, to su čika paja, pa pojelam jaja, jel lave tuču, a ću ti tuču. Ona da pa moje mama je rinke, rinke, ajde, može, ajde, ajde. Došla čika paja, pa pojerom jaje, njene vale tuč, a čate tuč. Bravo! To nije lovački, ali pošto je sa vikendice, ja smo lovci, znači tradicionalno kako jeste. Sad vidjet ćemo šta kaže žiri i kako. Ovo je mnogo lepa manifestacija za Miloševac, za okolinu, za opštinu, za sve. Znači, pozivamo iduće godine da to bude tradicionalno i da ljudi što više se odazovu, da se družimo, da se gledamo, da se veselimo. Najlepša stvar je što mnogo mladeži ima, što dece ima. E, to je naše bogatstvo na selu. A vi ste koja ekipa? Mi smo Batini, Bogdanovići. Od Žike pa na kraju do Vasilija. 9 muškaraca u 3 kolena. I to znači baš držite tradiciju. Tradicija se nastavlja dalje. Pokojni otac je bio bata muzičar, bohem voleo, a mi nastavljamo dalje. Ja sam Žika, jedan sin, a ovo je Mile, drugi sin Batin. Ajde, pređite u kodburazera. Vi ste zaduženi ovde za gulaš, ali ovde vidimo nešto što uvek izaziva veliku pažnju. Sač, neko spremanje ispod sača. E pa ovo je što ne bi niko mogao da odoli, bez obzira da li voli neko da jede, da li je gurman, da li nije gurman, ali prelepo izgleda. Najviše za druženje da bude. Dobro, poklopite da se to nešto ne pokvari, da se ne ohladi. Izvolite na probu posle kad bude gotovo. Kasnije, kad bude, izvolite na probu. Ovo je pravljeni sač. Da. Pravljeni sač od čega? Ima svinjetina, mangulica, nogice, svinjske i divljači, divlje svinje. Pa, ali ovo je čimi se poklapa od metala? Gusani original sač. Baš gusani. Jel to može neko ko voli, ko bi hteo da pripremi, da napravi sač? Pa može, svako može da se sa malim trudom da se napravi. Zato što izgleda komplikovano, a poznato je kakva je to hrana koja dolazi ispod sača. Ispod sača, da. U stvari sve što se pripremi. Da. A za one koji i ne znaju, suština je i ukus. Ima i krompira. Ali ukus dolazi od žara. Da. Žar i što je liveno od samog sača. Ali treba znati koliko treba žara, jer to se posle ne dodaje. Pa dodaje se po potrebi samo. I gore da zapečemo. Hvala vam. Lepo je kad vidimo ovde decu na jednoj ovakvoj manifestaciji. Otkuda ti ovde? Pa eto, ovde naše selo, družimo se. Imam drugare ovde, evo, oko sebe. Družimo se, sve je okej, ništa. Ima se dopada da vidite kako se to sprema hrana, kako je izgleda. Pa da, nešto i da naučimo. Nešto se dešava, tako? Tako je, tako je. Imaš puno drugare ili imaš... Pa imam puno drugara. Da, Miloševca. Pa imam iz Plana, eto, sa fudbalskim klubom. Fudbalski klub, treniraš fudbal? Da, dugo, 4 godine treniram. Evo, ovo je 5. godina. A koji je to fudbalski klub u Plani? FK Morava, Velika Plana. Znači, pozdrav iz Miloševca za njih. Da, pozdrav za Veliku Planu. Hvala. Nešto neobičan gulaš, pošto smo do sada videli od ozgo je svuda crveno. Jel ovde još nije došla paprika ili da nešto pošli? Još nije došla paprika, to tek na kraju ide. Da li treba da bude gulaš crven da se pozne paprika? Kažu, to mora da dođe od povrća. Ne treba previše paprike. Da, to svakako. Koja ste vi ekipa ovde? MIS Veličković.
Do sada smo bili u prilici da vidimo, uglavnom, muškarci spremaju gulaš, ali ovde neizbežna ekipa kola od srpskih sestara. Tako je, pomaže Bog i dobrodošli. Pa ništa, mi smo samo izašli da podržimo ovu našu manifestaciju koju želimo da već postane tradicija i eto, za našu decu, za naše selo, za našu našu zajednicu. Mi smo kola od sestara uvek tu. Koliko mi možemo da primetimo, uvek vas ima dosta, znači ekipa uvek prisutna, nema odustajanja. Sreće moja, ovog puta nema nas nešto dosta u poslednjih 2-3 godine, ali se držimo zajedno, nas desetak aktivnih, ima nas 15-ak samo, šta da kažemo, tako je Bog teo, sudbina je takva, ali držimo se i hoćemo svaku manifestaciju da ispratimo. A oni koji bi želeli da se uključe u vašu organizaciju, udruženje Kolo srpskih sestara, jel mogu to da učine? Možda ima oni koji bi hteli da uče od vas ono što vi radite, akcije u kojima ste jako aktivni. Znate šta, sreće moje, ja bih žarko želela da stvarno se uključe i mlađe i starije članice i da vide kako mi radimo, jer naša je tradicija 25 godina. Znate kad je bila 98. godina, kad sam ja ušla u kolo, a kolo postoje od 95. godine, onda možete misliti koliko je to sad. Želimo da stvarno se podmladak i da pomažemo drugima, jer smo mi stvarno jedno nevladino udruženje, humanitarno, eto, prosvetinsko udruženje. Mnogo bi želelo da se uključe mladi. Pa mi se nadamo da će proraditi to zrno humanosti kod nekih ljudi koji će žaliti da to pokažu malo više na delu. Bože daj, Bože daj, hvala vam. Koji je ovo ekipa? Ovo je ekipa Zmajevi. Zmajevi ekipa. Kao tako i radite? Pa tako isto. Sprema se gulaš, treba još ovde da, dosta da se kuva. Pa ne treba još jedno dva sata. Ali ovo smo tek počeli, zato što ja ne znam, sudije kad dolaze posle tri, pa da ne bude mnogo da se znači, da na vreme da se... Na vreme da se ne prekuva. Jel treba strpljenja kad se sprema gulaš? Pa treba da se voli da se kuva gulaš. Pa volite vi da kuvate? A ja volim, ja stalno kuvate kući? Kuvam i kući, da. Onda odmenjujete u kuće nešto? Pa normalno. Jel kuvate po vašoj želji ili njihovoj? Pa sad kuvam po njihovoj želji, pošto ja više volim da ljutne, a oni ne vole ljuto i onda po njihovoj želji kuvam. A šta se najčešće sprema? Pa gulaš, ide junetina, svinjetina, ako ima srnetina. Svako ima neko svoju tajnu, jer nisu svi isti, pošto se ne spremaju baš na isti način? Da, niko ne sprema isti. Čak možda ni ja nekad ne spremim isti gulaš, kao primjer pre nedelju dana i ovaj sad ne može da bude nikad isti. Znate, dobro, obično se to radi. Tako proba se šta je bolje. Da, proba se non stop, da. Jer uvek može bolje, ali tako? Uvek može bolje. Hvala puno. Kada se priprema hrana ovde, može da se vidi i u čemu se sprema. I različiti kotleći, i različito postolje, neke su okačene, a vi imate ovde nešto interesantno napravljeno. Kako? Imate nešto interesantno napravljeno što drži ovaj kotlić? Da, da, prokrumsko ovo bure. I koja je svrha? Pa manje potrošnje energije. Nema vetar da zajebavaju ovo. Je li to važno da se tako pripremi kada se negde sprema na otvorenom prostoru? Da, da. Parola snađi se, je li to to? Baš tako, parola snađi se. Treba biti umešan u svemu. Koliko ste vi umešni u spremanju gulaša? Taman dovoljno. Dobro je to. Je li imate neku stalnu ekipu? Imamo. Ja i komšija. Komšija Krtalić. Ja sam stalna podrška. A komšija je podrška? Da, da. Velika podrška. A vi pripremate? Da. On sve sprema, ja samo mešam. Kako je ovde u Miloševcu? Kako? Kako je ovde u Miloševcu? Super, super. Organizacija na nivou. Sve je dobro. Znači, dolazite iduće godine? Obavezno. I prošli smo bili. Hvala. Ovde smo zaista bili u prilici da vidimo i raznorazne nazive ekipa, a naziv vaše ekipe baš neobičan. Pa imamo kolegu lovca, inače svi smo lovci, koji je Miloševački zet
i kaže kad mogu da kuvam kući, mogu i u Miloševcu na takmičenje. I tako Lazar ovde, on je i prijavio ekipu i... Da. Imao i želju i volju da dođe da skuva. Pa dobro, ali ima vas koji imate iskustva. Pa ima. Ovakvim manifestacijom. Ima nas. Trudimo se, ne propuštamo. A to što ste lovci, to znači da ovde dva je MS u pitanju. Pa, divljači ima. Što se tiče divljači, to je tajna, a sve ostalo je domaće. Ako ste lovci, jeste bili na obeležavanju ovog velikog jubileja lovstva, 120. Lovimo u Krnjevu i 3. oktobra je kod nas slava lovačka i ta neka lovačka sednica i to. A otkuda interesovanje za lov? Je li to nešto tradicionalno? Pa verovatno, šta znam. Ako nije, bit će, tako? Naravno. Lepo je što možemo da vidimo jednu kurirsku ovde službu Daily Expressa na ovakvoj manifestaciji. Pa dobro, brzi poštari, kako nađu vremena i ovde da sede? Vikendom. Svakog vikenda organizujemo mi stalno ovako neke proslave, neke zebancije i tako. Druženje. Svakog vikenda. Ne baš svakog, ali svakog drugog treća. Bitno je druženje. Došli smo ovde da se okupimo malo, da se provedemo, očekujemo prvo mesto, sad vidjet ćemo. Je li to prija, s obzirom da je i vaš posao zasnovan na toj brzini? Brza dosta, mora da stignite na vreme, da, jer se inače ljudi ljute. Sve brzo, da. Uglavnom se družite vikend? Uglavnom, vikend. Svako drugo vikenda, svako malo druženje, malo golašijade, malo... Jer to nije teško samo dok postane navika? Ne. Posle postane možda i potreba? Ne, bitno je druženje samo. Posle pesmu i tako. Ovde ima ekipa koja i pored gulaša spremaju još i nešto dodatno, a vi pored gulaša šta ćete da pripremate? Mi smo i pored gulaša spremali malo dimljena krilca, malo ćevapa, pomfrit, čisto onako da se... I na čemu se to priprema? Ovde je neka interesantna posuda, kako se zove? Ovo se zove, to je tradicionalna posuda, takozvana tanjirača. Je to pravljeno? Pa da, pravljeno, ovo je ručni rad, ovo je tako je i... Da, može da služi, tako koristimo za razne pripreme, može pomfrit, tako razna mesa i tako. Ovde ima mladih u ekipi. Mladih, tako je. Otkuda interesovanje? Mi smo, evo možda i najmlađa ekipa ovde na ovome, tako da ja sam kuvar po struci, tako da sam završio ovo. Pa onda morati da napraviš ekipu, tako? Tako je, ja sam organizao sve, tako da malo da se zavolim. Kako se tebi čini ovo kuvanje hrane, pripremanje? Ovo mi je pa onako jedno iskreno lepo okupljanje, treba malo da se zabavimo, da se stvarno divno. Ako neko ne zna da sprema gulaš, naučit će, ali tako? Naučit će, tako. Mislim, može bitne... da se nauči ako se želi? Naravno, sve se može kad se hoće. Tu smo da se zabavimo. Hvala puno. Hvala. Pored ovih kotlića, obično je neko ko je glavni, ko vodi to, ko je pripremanje lepi, hrane, a vi smatrate da ste to vi? Naravno. Da, naravno. S razlogom? Naravno. Mladost, lepota, ekipa, uvek je tu. A podrška? Naravno, evo vidite sami. Znači imamo dobrog sponzora, radimo što volimo i što uživamo u tome. I koliko se već kuva dugo ovaj gulaš? Pa jedno 3 sata, još 2 sata bit će gotovo. Pa 5 sati, kako se to izdržava? Ili se u dobrom druženju to ne oseti? Naravno, dobra ekipa, dobra rakija i gulaš je uvek dobar. A koliko imate iskustva u ovim manifestacijama? Znate kako, ja sam amater, ali volim da kuvam. Pa to je najvažnije, tako kažu oni koji nisu amateri. Pa dobro, slažem se. Hvala puno. Hvala vama. Momče, smo bili u prilici da snimimo isto jednu mladu ekipu i to je najvažnije na ovim manifestacijama. Otkuda interesovanje, da se ako nešto kuva i to gulaš koji će dugo kuvati. Pa mi volimo konkretno da se šalimo, da uživamo tako, da selo ostaje na mladima, jel tako? Evo, pravimo mi gulaš, ovo je recept još od naših Askurđela. A bilo bi lepo da se malo pomeriš, da ti se vidi drugar, jel tako? Izvidite. Tako je. Rekao da se čujem. Tako da uživamo, zezamo se, nadamo se najbolje. Bitno je druženje. Bitno je druženje. A je li ima neko iskustva u pripremanju hrane? Evo, neko kuvar od vas? Niko nije kuvar, ali to je recept još od naših starijih, tako da nadamo se najbolje.
do sad spremali gore? Jesmo. Jeste? Da, ali nismo učestvovali. Ali prošle godine nismo učestvovali, nažalost nismo se skupili, ali ove godine, eto, kao što vidim. Mislite da će to biti dobro? Naravno, nadamo se najbolje. Ako, moramo budemo optimistični. A ko vam je dao savete kako se sprema? Pa, rekao sam vam, to su naše bake još. Bake, naučile su nas i tako. Da. Dobro, onda puno sreće. Hvala puno. Sve najbolje. Ekipa iz Starog Sela došla ovde i u Milošac. Već imate neko iskustvo? Pa imamo već 10 godina. Mislim svuda. Ne, ovde prvi put, danas. Da li je ista ekipa ili ima novi članovi? Ista, ne, ne, ista. Stara ekipa, ali jaka. I očekujemo neko od prva tri mjesta. A koja vam je sledeća manifestacija? Da li ćete biti na Pasulijani? Da, moguće, moguće. Učestvovali smo u četiri prošle nedelje. Bili smo drugi riblju čorbu. I kuvali smo pasulj, tako i u Radovanjskom lugu smo bili, videli ste sami. A koja je vama najzanimljivija manifestacija od ovih koji se organizuju na našem području? Pa ovde mi je do sad koliko vidim najlepše, ovde i Radovanjski lug. Hvala puno. Koji je ovo ekipa, a pošto nosite ove kecice? Ovo je ekipa Koma. Odakle? Iz Miloševca, to je... Znači, klub obožava... I nosite njihove kecilje. Da li su vam to organizatore bezbedili? Ovo je kecilja Gulaš Fest Miloševac, to je znači... Da li su to organizatori podelili? Da, organizatori Miloševac. Pa, kako su organizovali po vama ovu manifestaciju? S obzirom da je tek drugi put, ali dosta učesnika. Pa, odlično, iskreno odlično. Dosta su se odozvale ekipe, mislim da ima preko 27-28 ekipa. Prelepo je, družimo se, nije bitno ko će da pobedi. Bili i prošle godine. Ja igram slučaja nisam bio, ja sam prvi put ovde, odnosno ja sam iz Miloševca, ali prvi put sam na Gulašijadi. Ali je prelepo, hoću da kažem. A ekipa Koma je se to skupila samo za ovu manifestaciju ili već postoji? Da, to je od danas da kažemo, a bit će narednih godina, nadamo se, idemo sad poziv i za Pasivijadu u Velikoj Plani, pa malo će... To znači da je vama ovo prvo učešće? Pa, iskreno da, da, prvo učešće. Eto kako manifestacije mogu da motivišu ljude da nastave sa druženjem i da imaju neku svoju ekipu. Tako je, tako je. Družit ćemo se. Nije bitno ko će da pobedi, važno da se družimo, da uživamo. Da bi danas ovo nastave posle to dalje, ako žele. A trebalo bi da pošto... Imamo, hvala Bogu, sinove, kćerke, sve oni koji će da nastave to sa nama. Pa ćemo da vidimo za dalje. Hvala Bogu. Krčkao gulaš, ekipi su odredili i po svog predstavnika koji će ih ovde predstavljati u nekim sportskim disciplinama, a imali su i publiku koja ih je pratila i bodrila.
kako se vama čine ova sportska nadmetanja? Tako je, odlično su sportska takmičenja, bile su malo pre sportska takmičenja za najmlađe, evo naša ekipa ima pobednika u krosu za najmlađe, tako da iako nismo došli ovde da pobedimo, došli smo se družimo, eto odnećemo odavde jednu medalju. Koliko su interesantna, to se pokazalo po praćenju ova nadmetanja, mada je podloga malo nezgodna, beton? Pa bolje je podloga nego u Radovanju, ovde smo bar na ravnom, ova nadmetanja su najlepša, nešto najlepše što možda sam desio. Da se ovdje nadmećemo viteški, pošto smo mi Moravci poznati kao vitezovi. Hvala puno.